ste? Dobro večer, hvala. Dobro sam, evo, upravo dolazim sa jedne serije. Snimala sam neke kulinarske specialitete, pravim. A pa znam, pa vi ste sa nama za objektiv delili vaše kulinarske specialitete. Kažite mi, evo, sada Bork list slavi 60 godina, toliko dugo traje, još malo pa kao vaša Kao, karijera. da. Pa sve što vredi, dugo traje. Kad će knjiga? Odlično pitanje, Svi ja se jedva čekamo. pitam, ja se pitam. Najavili ste, pa mi sada Pa provedemo ja šta sam se dešava napisala, sa što se mene tiče, od mene je sve otišlo. Sada vidimo šta će izdavač kad tempirati, koje datumi, koji su datumi u opciji i tako dalje. Vidjet ćemo, u svakom slučaju biće promocija svaka. A da li će se neko nakon čitanja te knjige nadružiti? Da li će biti neki? Pa ne vjerujem, ne vjerujem. Možda će ljudi biti malo iznenađeni, ali ne vjerujem da će se neko A prošli put kad smo pričali, rekli ste da spremate čak jedan, dva toma, tri, o tome smo nešto pričali, pa jel planirate da Jeste, to... da, dva toma, da, ovo je prvi tom i on, podelila sam vremenski, naravno, hronološki, do 92. To je neki prelomni period moga života, ne samo moga, nego mnogih života na ovim prostorima bivše Jugoslavije. Tako da će to biti upravo odrednica. I knjiga se završava tako što prvi tom, a najgore tek dolazi. Opa, pa ste rekli ovo prvi, drugi tom, boga mi ste me podsjetili na Karla Marksa i na Kapitola. Ne, ja sam mislila da vas podsjećam na Ne, nego prvi, drugi tom. Lava Nikolajevića Tolstoja. Može i to, odlično, još bolje. Da. Pa, znaš šta, moj život je jako bogat, moja karijera je bogata. Bila sam svedok i učesnik mnogih stvari koje su bile i slika i prilika tog društva, zemlje koje više nema, grada u kom sam živela, koji više nije kao što je bio i tako. Jeste li onako otvoreno govorili o svemu? Mislim, moćemo to sve da Sve. počitam. Ime, prezime, sve. Jel odlazite možda u Crnu Goru, u vašu kuću, da se Naravno. odmorite sada preko zime? Preko zime ne, ali Da. za Novu godinu verovatno hoću. Znači, stavite tamo Novu godinu? Da. Nećete raditi? Radiću, da. Aha, znači nastupate pa Da, ćete da. u Crnoj Gori. Iskoristiti. A gde nastupate? U Petrovcu. To nam treba da... A kako izgleda Nida kada popije koju čašicu? Znaš šta, strašno se svi spremaju, stalno obećaju da će me napiti. Ne. Niko nije još uvek uspeo. Ne, zato što ja mogu strašno lepo da uživam i bez pića. Mislim, bez alkohola. Nije mi alkohol stimulans da mi bude lijep. Ni da pjevam, ni da se veselim, ni da se šalim. Ni... Može da se popije čašica dobrog vina i tako, ovako se dobro jede. Nema glada Ali ništa. volite vi u Crnoj Gori s kolegama da sedite do brega? Volim, Da sedete, obožavam da i to mi strašno fali. Ako ćete verovati da mi to najviše fali. Hoćete okupiti sada prijatelje od Crne Gori na nekoj Pa mi večeri, jedno čekamo da bude neki povod da se nešto slavi. Evo i večeras će u mom Bibiju da se slavi rođendan neke naše prijateljice, ali posle ovoga idem na žurku, ne bi to propustila. Kažite mi, da li ste, kada malo više popijete, da li ste nezgodni ili se smijete? Pa Kako? nisam, nikad u životu se nisam napila. Niste se nikad Ne, napili? ne. Svaka čast. Mislim, kad je bila matura, pili smo tada, zvalo se Jahorinac, to je vinjak sa oranđom, ono, neka naranđada, nešto. Naravno, to slatko, odvratno, povrće, ali smo vjerovatno sva generacija. Ali, A posle toga ali više to ne, niste ne, htjeli dok. ne, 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 ne prija mi drugo. Uvijek sam, znaš, po tim nekim večerama gdje ljudi gledaju, očekuju da budeš trezan, da budeš pri sebi osobi. Privatno, kad sam, onda sam ja ili domaćin, pa treba opet te sve neke jela i posluženje, sve negdje imati, kako da ti kažem, biti trezan, biti brz i tako. Ali ne prija mi, generalno mi ne prija. Ja bi, mislim, niko mi ne brani. A ste nekad naduvali dok ste vozili?